Ćao, dragi ljudi, javlja vam se Ines iz budućnosti. Dakle, ako nisam uspjela da pronađem folder u kojem mi je prva tri dana ovog vloga, onda nastavljamo sa onim što je snimljeno od četvrtka. Svakako dobrodošli u novi vlog. Dobro jutro, dragi ljudi, srećan vam dan zaljubljenih. Stigli divni, divni pokloni. Jedva čekam, odvijem šta je unutra, jer znam da je nešto slatko. Wow, ljudi, ovo izgleda sjajno. Malkice mi se zeznulo, ali nema veze, znamo da je lav. Oduševljena sam ovim usnama. Uzela sam ih 5 puta u ruku da uprobam da ih uslikam. Međutim, tope se. Tako da, ja moram ovo sve probati. Već sam jednom jela kolače u Monaplazi i bili su predobri. I ljudi, moji dragi, dan posle, ja uzela da pravim veliko spremanje. Ovo je moj čuveni držač za telefon koji, boga mi, nadam se da će uskoro biti zamenjen nečim manje glomaznim. Također se nadam da će i ova garnitura uskoro biti zamenjena, s obzirom da mislim da sam pronašla garnituru kakvu želim da mi naprave. I mnogi su mi pitali odakle ti garnitura kad sam sklonila ovaj tebure i stavila ga ovde. Ja sam bila u fazonu, ljudi, to je ona ista, samo sam pomerila, jer nekako prostor je dobio mnogo više svetla kada se pomeri te tebure, iako pogledajte, to je samo jedan mali delić. Tako da se nadam kad budem pravila garnituru po meri da ću moći bukvalno da napravim tako da tu bude kraj. I također da imam neki tebure koji kada pomerim da se nekako uklopi u samu garnituru, jer ovo ne izgleda baš normalno. Pokazat ću vam posle. Poenta je da sad treba da raširim tepih, tako da sam zato i usisavala i boga mi baš detaljno ribala ceo dan. I sad gospodin tepih. Lupo sam čekala da koristim ovu kupku, a ona se malo rasturila. Vidite, to je u stvari trebalo da bude srce koje ubacite u kadu i ono se otvori i izađe ovo bilje. Ali ja ću sad sve da ubacim. Znam da je ovo dovoljno sigurno za dva kupanja. Znate kad me nerviraš to što je ovo desilo. Dobro je da nisam prala kadu pre ovo kupanje, braću Božje, Boga mi. Nije ovo jako lepo, neko je možda bilo tu mač. Ali kao neka Barbie kupka. Ovo, ljudi, ovo je stvarno jedna od najlepših Lašovih kupki. Prosto boja je prelepa, mlečna roze, ali miris fantastičan. Opet ne znam da li možete vidjeti šljokice. Tu su naravno i delići sušenog cveća. Predivna je, predivna. Pritom ovo je od prošle sezone. Ali znam da je sad izašlo novo. Mogli bi da vidim da li ima nešto slično da kupim. Ma vidite vi, ljudi. Znači, da li ne, i postoji neko kome se ovo ne bi svidjelo. Bukvalno samo odignete nogu, ostane neki cvijet na vam. Pošto sam ovo kupila u Lidlu neki dan i setih se da je nešto kratak rok trajanja. Dakle, danas mu ističe rok. Hajde ja probamo. Ono što mene zbunjuje je što ovdje piše priprema za kuvanje u posudi za kuvanje na pari, proizvod dodati u ključaru vodu u posudu za kuvanje na pari. Mene pitate, to je ova posuda, ali ne u vodu, nego stavit ću znači ovdje, a tamo piše u vodu. Snimala sam jedan video, pa su ruža bile u videu, međutim, pola ruža sam morala da povadim jer su im otpadale latice. Uvijek kad su praznici, imam osjećaj da tada prodaju ruže, samo da ih prodaju, ali ajde, lepe su mi i dalje. Ajde vidimo kako će ovo da uspe, nemam pojma. I ljudi dragi, ja sam ih prekuvala. Zato što nešto ne znam, znate, kad ih, ja sam ih jednom spremala u tiganju. Ja bila u fazonu, ajde, kao zdravije je na pari. Da, tu je i majonez u slučaju da bude čudnog ukusa, mene jedino majonez onda spašava. Ovdje je ovaj njihov soja sos. Zapravo je super, majonez ću sklonim, idem da jedem, super je. U krevetu, znači, današnji dan je bio takav da sam ja usisala i oribala ceo stan, da sam snimala neki video, čije snimanje umjesto da trajalo sat, trajalo 6 sati. I tako, eto, pojela sam sve moguće, gotovo i kupovno, ništa nisam kuvala i to je s jedne strane super, ali s druge strane kad
ste neko ko je malo osjetljiv na hranu, kao ja, gledaj kako da držim ovo, onda vam posle stomak bude nadut, jer sam se ja uzumirala, nešto sam se i mnogo blizu, onda ste naduti kao ja upravo. Slažem suplemente, navukla sam ovu posteljinu sa srcima, iskreno rekla sam sebi da neću da je navlačim non stop, jer mi je posebna nekako i stvarno me obraduje kada stavim ovu posteljinu, ovo je drugi ili treći put od kako sam je kupila. Sve moguće praznično sam sklonila, sada definitivno kao Ines koja, ne zna gdje će s prazničnim glupostima, ali lupam, prazničnu posteljinu sam stvarno složila. Nerviram se, imam jedan predivan krzneni prekrivač i krzneni jastučić. Ja što ne znam, je li sad vrijeme to da se izvadi, ja to nisam vadila stalno zbog mačaka. Mislim, nije da je toplo, nego ne znam ni šta meni bi da ja kupim krzneni prekrivač na koji će normalno da legnu mačke. Zašto je taj prekrivač? Jedino kad gledamo TV, ali opet svi smo u ili na ili ispod prekrivača, tako da htjela sam danas da ga iznesem, mislim bi baš išao lepo i za taj video i išao bi lepo s ovom posteljinom na srca, ali nisam znala šta ću kad su svi već bili tada na krevetu. I eto jedna vrlo glupa tema, četvrtkom uveče. Pravo da vam kažem, sad sam birala suplemente koje dalje pijem prema roku trajanja. Dosta sam potrošila od onih koje sam uzimala iz Austrije i sad kad sam vidjela da mi ovim nekim ističe rok u aprilu 24. je rekao ajmo sada to da pijemo. Pije naravno tu. Ovdje su moji suplementi. I sad ću da ih slažem kad gospodica završi češkanje njeno. Sofija, gdje si ti meni? Od svega ovoga iskreno, ova dva prvi put pijem. Ja mislim da šatavari da prvi put pijem, a ovu kurkumu govindinu preporučujem apsolutno svima, predobra je, stvarno je sjajna, i vitamin D i viviskal naravno. Znači, triphala je sjajna za varenje i protiv nadivanja i evo, kao što sam rekao, prvi put krećem sad to da koristim pa ću vam javiti. Znači da se uzime dve kapsule dnevno, posle jela po jedna. Tako da tamo sam jela pa sam popila evo sada jedno i gledat ću da se setim toga i tokom dana i da malo riješim moj problem sa nadimanjem. Mada u PMS-u sam pa moguće da je i to uticalo. Dok sam zaboravila da vam kažem zašto je žatavari. Odlično je za ženske reproduktivne organe. Zubizu, gdje si Zubizu? Nije vikend, petak je, neradni dan, ko da je vikend? I pravo da vam kažem, rešila sam da ova tri dana stvarno snimam maksimalno, pošto je svetlo predivno. Danas nisam otišla u teretanu, ali boga mi sutra hoću. Stvarno otići ću rano i taman je idealno svetlo, negdje od 9:30. Pečem lešnike, odnosno ispekla sam ih, malo oko da su pregorali, ali verujte nisu. Sada ću da ih oljuštim, što organski ne podnosim da radim. Juče sam usisala i sredila kuću i sad bi bilo dobro da baš ne isprljam sve, kao da se juče ništa nije desilo. Zašto pečem lešnike? Zato što sam riješila da ja prvo da napravim moju Nutellu. Shvatila sam da ja obožavam tu zdravu Nutellu i da mi se jako jede stalno. I dovoljno mi je bukvalno 2-3 kašičice i ja budem ok i ja je opet nemam. Imam kombinaciju recepta od Pamelinoj one Nutelle i još jedne Nutelle koju sam davno pravila, koja mi se svidjela, ali sam pravila u blenderu nekom starom. Bila je ok, ali mislim da sad imam malo više iskustva i bolji blender. Tako da sad ću vam pronaći kako će to da uspe. Svakako to mogu da snimam evo ovdje. Imam 250 grama lešnika, neću uopšte snimati za Instagram niti za sajt zato što ne znam kako će uspjeti. A za Instagram danas snimam jednu čorbu koja je sa brokolijem i sa cheddar sirom. Jedva čekam da je sklon, toliko mi se jedne da vam ne mogu opisati, ali sam htjela prvo lešnike da završim. Trebalo bi danas da snimam kurkuma šotove, istina. Sve sam pripremila, samo sad zavisi od mene, jer ljudi, ja imam svako jutro takvu glavobolju, to je tačno ova promjena vremena koja je divna i hvala Bogu konačno sije sunce, jer ja ne pamtim ove glavobolje da su mi se ovako dešavale dan za danom. Bukvalno ni mulid, evo završih ja pakovanje u roku od ne znam 5-6-7 dana.
Tako da vole bi da napravim i te šotove, zatim htjela sam da napravim zdravi sneakers, jer mi se isto ide da imam neku grickalicu, s obzirom da sam onaj sa kornfleksom slatkiš pojela, ali trebala bi da napravim vino mleko, tako da sad trebalo bi da ga napravim, a haos mi je u kuhinji i idem jedno po jedno. Tako da ne znam, što ono uradim danas, uradit ću sutra, što uradim sutra, uradit ću u nedjelju, svakako je ovo vikend u kojem ću da budem više kod kuće, iako je predivno vrijeme za ceo vikend, sutra ću barem otići se prošetam, ali želim nekako da finaliziram stvari u toku nedjelje, tako da vikendom snimim materijal za narednu nedjelju. Ostalo mi je još neke stvari da sredim na terasi i da konačno, ja mislim da se krajem februara može ići na pijacu da se kupe one sadnice, da se kupi bosiljak, ruzmarin, mislila sam limun da stavim u saksiju, ali vjerojatno neću. Vidite ljudi, u ovom receptu imamo samo 300 g lešnika, 150 g crne čokolade i jedna kašika kakaa. I ja sam, kažem vam, ovo pravila davno i bilo je ok. Međutim, u pamelinoj nuteli imamo lešnike, kakao, pastu od badema koju ja trenutno nemam, ali ću da stavim kašičicu putera od badema, iako to znam da je dva sveta, evo topi mi se kakao buter. Imamo kokosov šećer, puder od urmi, imam to vjerovali ili ne, i kakao buter. I sada, ja sam pomislila pravim kombinaciju ova dva recepta, ali mislim da je glupo. Mislim da ću ipak da se fokusiram na pamelu. S tim da, naravno, s obzirom da ona žena ovo prodaje, nije nam dala tačne mere, mislim što je i normalno, nego to sad kako mi je uspio, sad ćemo da vidimo. Nisam baš uspjela lepo da oljuštim lešnike, jer ih nisam odmah tople prebacila onako u obrus, nego sam ja 100 drugih stvari radila oko Sofije. Prvo meljemo samo lešnike. I evo, skoro se napravio puter od lešnika. Pogledajte kako lepo izgleda. Ko je rekao da će biti lako izimitirati Nutelu? Taj je ili talentovaniji od mene ili ne znam. Gorkasto mi je. Lepa struktura, ali gorkasto. Dodat ću samo malo ove paste od vanile. Bukvalno, imam osjećaj, mi fali malo vanile. Da. Nije baš kao Nutella. A? Nije baš kao Nutella. Šta sam ti je rekla? Čim sam krenula da dodajem po svojoj proceni, tu sam se zeznula. Ja rekao, ajde malo više kakao. Ono gorko. Ajde onda da zasladim, pa onda preslatko, pa ovo, pa ono. Nije baš struktura Nutele, nego nekog gustog nečega. Nije Nutella. Okej, ova žena je rekla da njoj trebalo godinu dana da ona napravi. To si kakao, se kakao zgušnjava. Pa nisam znala, ali pojašću, neću baciti. Da. Da. I evo ga ljudi, vidite kakva je struktura. U suštini, ja nisam sigurna može li ovo da se maže, također nisam sigurna koji je rok trajanja. Fazon 5 dana ono, jer znam koliko dugo traju te Nutele. Ja mislim da sam ja u jednom momentu to kupovala od svakog mogućeg proizvođača. Sjećate se kad se pojavila u Srbiji zdrava Nutela, ova zdrava ona, nijednoj nije bio rok duže od 3-4 dana. Kakva je. Sve je, samo nije kao Nutella. Meni je ova struktura kao neka struktura za neki kolač. Nemam pojma. Ali dobro, poješće se, pošto sam olizala ovo, jako je ukusno. I dragi ljudi, čorba se već skoro pojela. Stvarno je odlična. Zasitila me je nenormalno. Ovo su oni dani kada mi bukvalno ništa ne uspeva i kad ne treba ništa ni da radim, verovatno. Ali svaki put kad sebe tako teram da radim, kao ajde, a znam negdje u dubini da bi trebalo da pustim. Ne, ja moram i vjerujte mi, dok sam snimala recept 7 puta mi se prekinulo da nemam dovoljno memorije. I onda sad ću tek da vidim na telefonu kad se napuni šta mi je uopšte snimljeno, pošto snimam kroz TikTok, tu mi je nekako lakše. Ono što je trebalo da bude Nutella nije Nutella, mislim nisam ni očekivala da će da bude. Danas je PMS dan. I morala sam jedan da probam, evo, ostalo je 3. Ćemo da imamo kako je. Ovo je 11 od 10, ljudi. Preukusno. I dragi.
dragi ljudi, ja uopšte ne znam kako će ovaj vlog da izgleda, pošto sam snimila, pogledajte, evo, bukvalno će izgledati ovako kao moji rukavi. Snimila sam najavu za vlog pre nekoliko sati, iako je ovo fazon šesti dan snimanja vloga, zato što iz nekog razloga meni je nestao folder koji sam snimala, u kojem su snimci koje sam snimala u ponedeljak. I mogu reći da je tu baš bilo dosta materijala, tipa išli smo zajedno u Lidl, donela sam gomilu proizvoda koje sam vam ovdje snimala. Kod Milana sam memorijsku prebacila u njegovu kameru pa vratila u moju i to je definitivno ono što je nešto zeznulo. Zato i prošli vlog nema odjavu, sve se to desilo u ponedeljak. Nastavit ću prosto da snimam, pa ako uspijem da pronađem materijal, onda ništa od ovoga neću objaviti, a ako ne nađem, da razumete o čemu se radi. Došla sam iz teretane, umiram od gladi, pola dva, idem da spremam ručak, i onda ću pojedem jagode sa šlagom i crnom čokoladom, ne mogu da očekam to da jedem, i to je to, u četiri završavam jelo. Konačno sam se malo vratila u taj mod, kao dva dana nisam bila, ali verujte da utiče kad se vratim u taj mod malo da manje jedem, to jest ne količinski, nego vremenski i odmah se bolje osjećam. Dobro jutro, dragi ljudi, danas je nedjelja, novi dan, novi recept. Dakle, planirala sam da pravim nekoliko recepata, ali svetlo je tako bez veze, neki tmuran dan je. Tako da ću ja napraviti samo ono što mi danas zaista treba, a to je da imam nešto slatko u frižideru što je zdravo i što mogu da uzmem kada dobijem moje napade za slatkišima. Ovo su kao neke Snickers štanglice koje, pravo da vam kažem, pravila sam ih dva ili tri puta. Nikad nisu lične ni na šta. I zato nikad nisam objavila. Sad ću probati da usnimim za reel, ako mi ne uspe. Svakako ću ovdje da podijelim recept, mislim ako mi ne uspe da izgleda dovoljno lepo, jer vjerujte mi, toliko je ukusno da mi nije ni važno kako izgleda, bukvalno. Ono što sam se sjetila, konačno koristim, ja uvijek kupim ove paste od Urmi i zaboravim da ih imam i par puta se desilo da otvorim i potrošim jedan deo i drugu stavim u frižider, gurnem, ne vidim i istekne rok i ja to naravno bacim. Tako da sam ovu bila bukvalno pripremila da je ne zaboravim, doduše tek u avgustu joj ističe rok, ali zašto se zezam sad sa urmama, imam lepe, one sveže, ali ću njih da iskoristim bukvalno da jedem onako lepo na komad, a pastu od urmi koristim u svojstvu urmi. Znači, ukoliko imate urme, koristite njih, ukoliko ne, koristimo ovu pastu, zatim kikiriki će nam trebati za topping, kao i malo čokolade što će nam trebati za topping. E, nisam izvadila i bademovo mlijeko, ok, ili bilo koje biljno mlijeko, kakao, javorov, urmin, sirup, med, šta god da imate, u suštini bi med možda bio najbolje. Evo, ne znam, ja sam izvadila urmin sirup, ali ranije sam stavljala med, nego sam u fazonu da bude malkice manje kalorična verzija. Snickers, znate kako je lepljiv, poenta je da bude lepljivo. Evo, ja koristim ovu modlu malenu koja je za hleb i ona mi je idealna. M je staklena, M mi je mera savršena za mene, jednu, mislim, i za dve osobe je ovo taman, ali kad ste prožrljivi kao ja, onda je taman za jednu. Ovdje je pasta od urmi, biljno mlijeko, vanila koja je opciona, bademovo brašno, kakao. Ja sam ipak na kraju ljudi uzela med, zato što sam shvatila da ako uzmem urmin sirup, on jeste lepljiv, ali bit će taman i zajedno u kombinaciji sa kikiriki puterom i dalje će to biti tamno i onda će karamel baza biti skoro ista kao i kora, tako da sam ja ipak uzela med. Mislim, ja med obožavam, ali naravno da ukoliko pazite na kalorije, bolje je neku drugu varijantu uzeti kao što je javorov sirup, ali nema veze, nije velika porcija i ne bunim se, volim med. I sada ovo treba lepo da izravnamo. Stavili smo od gore kikiriki. Istopila sam malo crne čokolade sa kokosovim uljem, valjda će mi ovo biti dovoljno, to ide preko i onda da se stegne. Upravo se spremam, idem u pansion u kojem mi se nalaze dva psa koja sam sklonila iz različitih situacija. Tako da ne znam hoću li tamo ušte uspjeti išta da snimim, ne idem samo, ide nas više. Također, ne znam da ću uspjeti da snimim zbog pasa, ali svakako krećem, tako će mi prođe nedjelja, idem da spakujem neke stvari i to je to. Pa gdje ste vi? Pa gdje ste vi meni? Pa gdje ste vi? Pa gdje ste vi?
Lijepi moji. A gdje si ti? Gdje si ti? Pa ti pa nije, ovo nije hrana, ovo je kamera, ali nema veze. Ljudi dragi, idemo. Pumpkin. Pumpkin bomba za kupanje posle dva pansiona sa psima, mislim da mi je preko potrebno dubinsko pranje. Predivno miriše, inače obećava da će bude narančasta boja. Pak, izgleda baš lepi, mogu vam reći da ekstra miriše, pa neki marcipan. Vidite bundevu, obožavam da gledam kako se mijenja. I ljudi, bukvalno nadala sam masku za lice i legla u krevet i skontala da maska se stvrdnula, toliko dugo ležim, preumorna sam i sad hoću stvarno lepo da osušim kosu i da legnem. Sutra treba da ustanem u 6, najkasnije, tako da... Ljudi, evo, sigurica, nema korišćenja krolera i ostalih gluposti. Lepo se ispeiram na ravno, malo se preznojim, ali manje nego kada koristim te stvari, ne kažem da su loše, samo prosto. To je, znate za kad da vežbam taj heatless curler ili kako ti već, kada baš stvarno nemam ništa sutradan. Eto, pa onda i ako ne uspem, manje ću se nervirati. Stavim svoje ulje, inače, moj omiljeni beli peškir mi je upao u kadu dok sam se kupala. Sad je svetlo žut. Toliko se bojim da neće moći da se opere, da sam u fazonu, da ga odnesem na hemijsku. Bukvalno ne mogu da verujem šta mi se desilo. Krasna kaže, meni nikad nije peškir upao u kadu, kao koja glupost, ali stvarno nije. Pomislila sam da ga stavim u veš mašinu kad se osuši, ali mislim da se neće oprati. Sad ne mogu da vam pokažem, pošto će se isceliti voda, pokazat ću vam sutra. Ako je to baš jako nešto zanimljivo da se vidi, a nije. Sve u svemu, vjerojatno se po meni vidi da sam mrtva umorna. Idem sada da objavim recept za one cornflakes štanglice. Prvo moram da ga otkucam na sajt, pa onda na Instagram i TikTok. Onda treba da popišem obaveze za sutra, pošto je sutra ponedeljak. Sinoć sam zaspala uz Mindhunter i toliko sam umorna, a toliko mi se gleda. Znači, bukvalno bila bi sad u stanju da nemam sutra ništa, da popalim sva se svetla i da gledam seriju, ali ništa od toga, tako da odoh u krevet da popisujem, editujem i sutra jedan da radim nokte. Nemam pojma što da vam kažem, ja imam neki baš čudan odnos s devojkama koje rade nokte, samo ću to reći, ništa mi nije jasno već godinama, ne za sve naravno, ali nemam pojma. Uglavnom idem sutra na novo mjesto, radim nokte, pa ćemo da vidimo kako ću da uradim, nemam pojma. Pomislila sam da uradim bordo, ali nešto između crvene i brown, tako da ne znam da li je to baš, nije proleće, pa mi se ne radi još prolećne boje, još bih da zadržim malo taj neki vibe, kras kažem jeseni, gotova sam, ali taj neki vibe zimski, a da opet nisam sad uradila zimske. Pomislila sam na crvenu boju, ali nešto sam još sam umorna od crvene, jer sam je nosila prošle godine, mislim, 5 puta u toku godine, a nek jednomjesečno radim nokte, znači onda mi je jasno koliko sam se crvene nanosila. Tako da možda čak imam ovdje sliku ova boja. Znači, ne bih nikako da budu brown, samo to mi je, zato što meni brown nokti do sada posle 5 dana. Ali ajde, vidjet ćemo, i malo bih voljela da mi bude bademastiji oblik, u smislu bademasto, ali da nekako mankice više ide u špic. Ako me razumete, vidjet ćemo već sutra. Što sad pričam o noktima, idem da radim. Sad bih sve radila, samo da ne radim ono što moram. Ovdje je klub spavaoca. Sad je Tiba spavala pa je ustala jer sam počela da je ljupkam. Ali blago vam, blago vam. Dobro jutro, dragi ljudi. Za promjenu ovsena kaša za doručak. I pripremam se da izađem iz kuće, sada je 7:30, tako da mogla sam još opušteno da spavam, ali mora se ići na 300 strana, tako da jedan jak ponedeljak.
I ljudi, idemo dalje ovih mačaka, idem do teretane bukvalno na 40 minuta, ali više snage za to ni nemam, to jest više snage za trening ni nemam. O, a gdje si ti, cicanka? Gdje si ti? Trenutno vlada drama jer ja ne znam kako da nazovem moj broadcast channel, konačno sam dobila tu opciju. I sad kao Klarin klub, vidite, jedna djevojka ima super naziv, da ću vam pokazati. Rebeka Sportsman, nekako prevedno zvuči i nekako Sportsman. I sa Anom se isto čula smo oko toga, Ana ufazovno me smarati s glupostima, kao nemam vremena za to. I sad ja ne znam kako to mi se zove broadcast channel i tako. A jedva čekala, jedva sam čekala da dobijem tu opciju, mislim da sam ju posljednjima dobila. Konačno sam stigla kući, evo 4 sata, ljudi, nisam sve završila, ali sam završila ono što je moralo danas da se završi. Stomak me rastura, kupila sam deksomen ovo, ovaj lek. Pošto sve žene koje imaju jake menstrualne bolove znaju kako je to, nažalost. I koliko je teško pronaći u stvari lek koji stalno djeluje. Znači ja sam kafetin menstrual, evo imam ga i sada. Uvijek kupovala i uvijek ga pijem, međutim nekada mi uopšte ne pomaže, popijem cijelu kutiju za jedan dan, evo bukvalno znam da nije dobro, ali to budu takvi bolovi da ja ne mogu da ustanem iz kreveta, par puta se dešavalo da malte ne bih da pustim glas, evo koliko me boli, da ne pominjem da ne spavam i da baš grozno. Tako da sam uzela sad ovo da provam, rekla mi je djevojka koja mi je radila nokte, i spremam sebi burgere, čureće. Pošto sam izvadila čuretinu da otkrenim jutros, radije bih volila da sam naručila neki burger ja, lepo i dobila na gotovo, ali nema veze, imam istina materijala, tako da neka trošim to što imam kod kuće, ali sam naručila palačinke, vidjela sam neke palačinke kao domaće na Voltu i rešila da ih probam. Dostave morate naručiti više od 4 palačinke koliko je po porciji, ja sam naručila 4 s euro kremom i 4 slane valjda. Ja ne znam kada ću ja to pojesti nikad, ali nema veze, možda i pojedem, poče ga znati. Zvala sam babu, rekao, baba, da uzmem ja 8 slatkih i ona kao, da li si normalna? I tako se radujem, ta sreća, ranije sam se jako radovala kada izlazim u grad, mislim, radujem se ja i sada, lažem, sad lupetam ja gluposti, ali ta radost i sreća što ću ja sada sebi da spremim čureće burgere koje obožavam, što ću da legnem tamo i pustim Mindhunter i što će mi stići palačinke, što sam kupila i dodatno eurokrem, jer meni nikada nije dovoljno eurokrema u palačinkama. Svi koji su jeli moje palačinke znaju koliko su to debele palačinke, ali ne od testa nego od krema, tako da boga mi ću se lepo najesti i zaspati vjerovatno na pola epizode. Sad sam ove neke nove burgere kao glazirane, mogu vam reći da izgledaju bukvalno kao oni burgeri iz Meka. E sad vidjet ćemo, ja uvijek od te Roberto uzimam, ali one neke sa susamom, tako da vidjet ćemo kakvi će budu ovi. Malo zagoreliji burgeri, baš onako kako ja volim. Ljudi, možda i budu bolji nego kupovni, sad ćemo da vidimo, ali iskreno želim da napravim svoju smesu za burgere, našla sam super recept, baš da ću reći burgere, pošto su mi ti nekako iskreno najlaganiji, ali hajde vidimo kako sam ovo sad napravila. Samo da vam kažem da su burgeri bili predobri, toliko je laganije kada vi sami pravite, zato što verujem da u restoranima ili fast foodovima vjerovatno stave mnogo više i majoneza, onaj burger sos koji nema šta nema, sve je to preukusno, ali to je razlog što onda svima većini bude muka, jedno sat, dva, nema burgera koji se meni u suštini nije svidio, ja volim burgere, ali od većine se izvrnem i ne bude mi dobro, sad sam super, em je što je čureći, a em što stvarno nisam preterala s dodacima, tako da sad prelazimo na palačinke. Pa, da vidimo. Krećemo naravno od slatkih. Slane su bile, jer nešto drugo mora još da se uzme za dostavu. Ali verujem da će mi se večerati nešto slano.
u ovim trenucima bola, šalim se, ali neka imam, ajde. Ali vidite, evo zašto se meni ovo svidjelo, zato što izgledaju stvarno, bukvalno kao kod kuće, kad mi prave baka. Tako izgledaju slane, čisto da vidite. I prelazimo sa palačinkama u krevet. Javi neko ko još ovo radi, ali ljudi, ja prosto moram, znam da moji kriterijumi nisu normalni, ali ja moram da imam puno euro krema. E, ovo ja vama pričam. Ljudi moji, dođu smo mi konačno od toga da ja presječem ovaj Snickers. To je predobro. Znači, žao mi je, pokušat ću da usnijem, ja bukvalno ljudi smem još jedan zalogaj ovoga, to jest jednu kao štanglicu, ja ovo stvarno moram poslati mojima, ne znam, zato što ne možete prvo prestati da jedete, naravno zdravo je, sve to stoji, ali je ovo jako kalorično, a tako dobro, ironija je što nije i suviše slatko ispalo, nego nekako taman, nego prosto ljudi ne možete prestati jedete. Baš zato što nije preslatko. Verovatno sam dodala više meda ili nekog šećera, pojma nemam ni ja, onda bi bilo mnogo slađe, pa ne bi mogli toliko jesti. Pogledajte, ja pojela ova dva i mogla bi i treća. Inače, stigle su beline loptice. Hajde da ovo raspakujemo i vidimo da li je to to. Igra uveliko traje, ljudi. Igra se i Nora. Ali Bela je odletila. Gdje je Bela? Bela, stigla ti loptica, Bela. Sad se kao i Tiba igra. Ali ne znam, ni Tiba ni Sofija da se igraju s ovom lopticom. Trebalo vremena da nauči Nora, ali Bela je znala odmah. Jel vidite, ona kako skoče, ona leti levo desno. Evo je. Bela, šta ti to imaš? I super stvar je što ne može da ode pod ovaj moj krevet, ali s novom garniturom, boga mi, neću da imam tih problema. Ljudi moji, stavila sam pripisa posle 100 godina. Jako su da, ali rekli su mi da mi je posao stvarno narasla, znači ljudi, moj posao je ovdje, a evo dok su klipse, još smo se malo još šišali. Kući stižem. Evo ljudi moji, znači upristojila sam se posle 2 dana trenerke i ležanja u krevetu. Ne mogu vam opisati koliko mi je bilo teško da izađem iz kuće, ali evo stavila sam i klipse, imam večeras jedan lep DM događaj i nadam se da ću se malo sad upristojiti i ponovo se snimati. Ja kad se zavučem u svoju pećinu, mene nema. I ljudi, ovo me kod kuće, evo pogledajte šta sam dobila od Darija. Jako lep parfem, Dario, hvala ti puno, bukvalno je predivan. Također, dobila sam od Darija i ovaj neki senf, kaže on, Ines, moraš da probaš, pošto je on trenutno u Minhenu. Ostavio mi je bukvalno kod njega u kuhinji i kaže, moraš da probaš, ako ti se svidi, ja ću sebi da donesem još iz Minhena. Pojme nemam sa čime sve, ništa mi nešto ostavio još, imam poklona od Darija. Neka supa. Jako mi se jede supa, inače, pošto me i dalje boli stomak, ubite vi mene, ne znam sa čime, zvajbel, moj nemački, gdje mi je, gdje su mi otišli svi oni časovi, ovo je sa špargelom, neću kuvati supu, pošto ja večeras imam u 8 sati DM-ov događaj, danas je rođendan DM-u i jako se radujem na taj događaj da idem, pritom idem sama, pola ljudi nije tu i, dobro, okej, sigurno da ću znati mnogo ljudi koji tamo budu bili i kao i ljude koji su me tamo zvali, ali nekako idem sama, bukvalno sam u fazonu sad da zovem 5 sati pred da ispitujem ljude, ej, jel jete večeras, u fazonu sam, sedaj na taksi, sredi se i idi. Ali, pošto sam stavila kosu, danas je dan kada ću iskoristiti ovu kosu na glavi i što sam se konačno malo isfenirala i dovela u red da usnijem neke vide. I iskreno ljudi, pomislila sam, ja imam potrošene parfeme koji čekaju u jednom džačiću 100 godina da snimam o njima i razmišljam da snimim, imam i potrošene proizvode, ali možda snimim baš poseban video o potrošenim parfeme. Sigurno imam 10 potrošenih bočica i mislim da ću to usnimiti isto danas. Također hoću i da se, jel te, normalno našminkam, pa sad razmišljam da li to snimam za YouTube ili TikTok, da ne snimim danas baš
100 videa, izgubit ću ja i energiju, ali i sutra se isto šminkam, sutra se viđam sa mamom, pa bih da iskoristim tavan kad se šminkam, da malo neku novu šminku i koristim, ne znam, evo, bukvalno ljudi ovih dana, meni je jako prijalo da se ja zatvorim u kuću i nisam baš ni bila u stanju ni za šta, ali sad imam milion ideja i ne znam gde ću pre. Također u Aromi sam pronašla blanširane bademe koji su dosta povoljniji nego oni klasični blanširani, sad sam zaboravila ime proizvođača, ali znate, ono u svetlo-plavoj kesici. Pronašla sam način kako sami da blanširamo bademe, ali pravo da vam kažem, nisam nikako stizala time da se bavim i sigurno da ću da probam, pošto nije neki težak proces, kuvaju se bademe, čini mi se, ali prosto kupila sam, pošto želim da napravim kao, kao Raffaello truffles, trufle sam, kao kažem, ali na srpskom i kažu trufle, kao coconut truffles, Raffaello truffles, i bukvalno insistiraju u tom receptu da idu blanširani bademi. Ja sam pomislila možda kao indijski orak da uzmem pa da potopim malo u vodu, ali ne, neko je to pitao na tom receptu i žena je rekla ne, samo blanširani bademi. To što mi je stiglo iz Aleksandar Kozmetiksa, dakle Revolution ima novi serum puder, serum foundation, i ja jedva čekam ovo da probam. Možda to danas budem probala, možda sutra, zavisi sad šta isplaniram. Kao što vidite u sebi ima hijaluron i peptide i to mi se jako sviđa. Obožavam što je u posljednje vrijeme popularno, već u stvari i u posljednje vrijeme, već godinama su nekako te pudere sa punom pokrivnom moći za kojima smo svi bili odlepili, ja prva, su zamenili da kažem skin care puderi, malte ne. I ja volim to, meni se to sviđa. Inače ljudi, ovo mi je jedan od omiljenih namaza. Vrlo, nešto je palo, retko mogu da ga nađem. Imaju i onaj kao cream cheese, koji je odličan ukoliko pravite veganske cheesecake-ove, predobar je. Ali ovo, koliko ja volim, na hleb, na tortilju, predobro. Utrošnjost moje tortilje izgleda ovako, tu je ispod i meso. Nisam se baš potrudila da lepo izgleda, ali znam da je preukusno, imamo naravno mnogo povrća. Pogledajte vi nju. Pogledajte vi ovu malu grabljivicu. Ja se nisi najela. I ljudi dragi, spremna sam za demo rođendan, snimam se malo posle, pošto kasnim, a ide muzika sa YouTube-a. I ljudi dragi, ovdje se ništa ne vidi, ne vredi, kasnim, obukla sam jedno super odelo iz Stradivariusa koje obožavam. Prvo ću da snimim posle. Što radi, ja se snijam u listu, ali evo ljudi, stigla sam kući i pravo da vam kažem, jedva čekam da legnem u krevet, bilo je jako lepo. I dragi ljudi, kao što vam rekla, bilo mi je stvarno jako lepo na ovom demo događaju. Dakle, dem je proslavio 20 godina u Srbiji, meni je to nevjerovatno jer nekako pomislim, bože, 20 godina nije mala cifra, ja stvarno mislim da ja kupujem, ne da mislim, znam da ja kupujem u demo od momenta kada su se pojavili u Srbiji i nema šta, stvarno ne kupujem u demo, imam osjećaj da kako sam i počela ja nekako da snimam, do duše davno je to bilo, zaista jedna od stvari zbog koje su me mnogi ljudi zapratili je upravo i to što sam stvarno objavljivala mnogo interesantnih i povoljnih i kvalitetnih pre svega stvari iz dema. Tako da baš mi je bilo lepo i toliko ljudi sam vidjela koje nisam dugo vidjela. Također sam i upoznala nekoliko zanimljivih djevojaka i pravo da vam kažem, onako ispričali smo se fino, interesantno je što me ljudi pitaju za izazov, a meni je najveći izazov dostignuće to što ja ne pijem. Bože me sačuva, ispadnem stvarno kao najveći alkos, ali nekako kada odete među ljude i kažete da ne pijete, često će vas pitati, a zašto, kao šta je problem, jel ti nije dobro, si bolestan. Meni se to nije, desilo mi se, lažem, desilo mi se jednom ili dva puta, ali generalno ljudi baš nešto i ne zanima puno ta tema. U smislu, najviše
mogu da čujem ja onako komentara, pa kao kako uspevaš. Jer stvarno, ovako bez alkohola nije nikakav problem, naravno niko od nas, hvala Bogu, nije zavisan od alkohola, ali na tim nekim socijalnim okupljanjima, na primjer da sad imam neke rođendane, da su da period slava, tu nije jednostavno, prosto nije jednostavno, meni je večeras onako bilo, vidim, ja volim belo vino, to svi već dobro znate, i u jednom trenutku sam bila pozvana, ja ne znam ko je rekao, da li je Tamara rekla, da ja samo popijem moju čašu belog vina, ja rekao, joj Bože, bukvalno kada mi istekne ovih 75 dana, zaista ću se radovati toj hladnoj čaši belog vina, ono ima da ohladim i čašu fino i belo vino, ali poenta je da je jako lepo i ne piti, jer ja sam znala kad je moja granica, kada idem kući, bolje slušam ljude, pod jedan. Smatram da se i ja sigurno bolje ponašam, mada ja kad popijem ja sam vesela i jedina mana, ne znam kakvi ste vi kad popijete, mislim svi smo naravno drugačiji, ja umim da budem onaj tip ljudi koji je u fazonu, ma svi su super, sve je ekstra, ali nekoliko puta se desilo da ja, ako mi neko stane na žulje, ako neko nekog, ne znam, proziva ili prosto neka bilo koja glupa vrsta konflikta, tipa, lupeta, ja popila dve čaše vina i konobar, a moj drugarici ne donosi 100 godina vina i bude bezobrazan. Jao ljudi, ja sam u stanju tog konobara da urnišem od napadanja i ono da budem maltere gruba i to ne volim kod sebe, dešavalo se, znaju moji bliži, ali u većini vremena sam ja jako raspoložena i super sa svima i sa onima koji možda baš nešto i ne gotivim da kažem, ja budem ekstra. Tako da, mislim, ne dešava mi se baš nešto često u životu da nailazim na ljude koje ne gotivim, ali desi se, desi se i ja budem ekstra i onda sutra pomislim, jo Bože mili. Tako da toga nema ovih mjesec i nešto, koliko ja već sad ne pijem, ne moram, nikako ne brojim te dane. I kažem vam, također prije jako jer se sutra probudite. Ma, ja sam shvatila, i jedna čaša vina uveče na mene sutra utiče. Došla sam vjerovatno i u te godine kada više nije isto, nekada sam mogla da popijem, verujte mi ljudi, ne znam šta smo pili kad smo studirali u moje vrijeme, to se pila votka, kokteli, sjećate se, ja nisam nešto nikad izlazila puno u Stefan Braun, ali kad sam izlazila, jedno vrijeme sam živjela blizu kluba Stefan Braun i onda se uvijek nešto na kraju išlo tamo, tu su bili oni šotovi, ja mrzim šotove, ali tada je bilo ono, ajde svi naručimo mi, pa pijemo i sutra odem na faks, odem na predavanje najnormalnije i to je prosto tada tako moglo. Tada ništa mi nije, niti me bola glava, naspavam se malo i čao zdravo, sada više ne ide. I to kod mene zaista sam shvatila da mi je veća ljubav prema meni samoj, naravno, nego prema tome da se popije ne znam koliko i da onda sutra ne znam gdje sam, ali isto tako ne znači da ja sad propovedam da sam sad ja u fazonu, jo nemojte da pijete, to ne valja, svi znamo da alkohol realno nije zdrav, ali meni je zanimljiv prosto ovaj eksperiment, iako je to izazov koji u kom naravno pre svega sam, u kojem sam pre svega zato što želim da vidim da li ja to mogu, a znam da mogu. Treniram svaki dan, ok. Zdravo jedem, ponekad pojedem nešto slatko, ok. To sam sve sama sa sobom dogovorila, ali nekako ovdje imaš uticaj i drugih ljudi, imaš i neko ko će reći, ajde bre, pa nećemo snimati, popi nešto, neće niko da zna. Ja ću da znam, u tome je stvar. Tako da, tu ima nekih spoljnih faktora koji malo više mogu da utiču, da pokleknemo, ali dobro je, ja nisam. Usput vidim da sam slepila kosu, sad ću da je vežem u gumicu, ladno sam pronašla gumicu i ostavit ću je, jer jedan raz ljudi nisam snimala sve što sam isplanirala. Snimat ću sutra, sutra mi dolazi mama, idemo u galeriju, tako da bit će kontenta, hvala Bogu, jer imam osjećaj da je ovaj vlog jako dosadan. I dragi ljudi, novi dan, idem upravo do galerije sa mamom, kao što sam vam i najavila, ona me čeka već 3 sata.
Ja sam bila u fazonu, mama, prošli put sam sedela u kafiću i pila neku kafu 3 dana zato što ja ne mogu da pratim jedan tempo u prodavnicama. E, sad odjednom ona u fazonu, ja sedim na klupi, ja tebe čekam. Sad kao ja grešila što kasnim, ali sam trebala da učinim da ima vremena da šeta koliko hoće. Tako da, idem sada, čekam me, ne znam gde će ja sedne, ja sam rekla sede gde hoćeš, gde ti se jede da ručamo i onda ja idem do Sefore, pošto su stigle neke novi proizvodi, vidjela sam kod Anete Miličić na TikToku, bila u fazonu, joj bože, uzmite mi pare, molim vas. Tako da idem da vidim šta je uopšte ostalo od svega toga što je ona objavila, nekoliko stvari me zanima. Ne baš sve, ne moram sve da imam, i negdje sam još trebala da imam do H&M-a, stigla je nova sportska kolekcija, trebaju mi hjelanke i gornji delovi, ali možda i naručim online jer često ne nađem, posebno ne u galeriji, tamo uvek kao da najbrže ode sve što H&M-u novo stigne, ne znam da li mi se to tako čini, ali uglavnom nikad u galeriji nisam uspjela da pronađem, češće nađem recimo u Beo Shopping centru u blizini. Sve u svemu odoh, obukla sam ovu novu trenerku. Ljudi, ovo je iz Zare, snimit ću vam se, mamu ću zamoliti u stvari da me snimi, ovo je jedna od najboljih trenerki koju sam ja imala. Znači, bukvalno, toliko je cool i ova isprana siva, baš mi se sviđa i bukvalno idem tako. Ne znam da li mi treba jakna, juče sam na event otišla bez jakne, evo mi taksija, nije da mi je trebalo, tako da možda mi neće trebati ni sada, evo šta će mi da vučam po tržnom centru, onda se vraćamo i onako kući. Neću jaknu. I ljudi moji, moja mama je naručila burrata, picu, mama to zbog mene. Da. A ja sam uzela pastu, neku šef, baš šef, ne znam ni ja. Mama, kakav ti je tiramisu? Nisi još probala. Ajde vidimo. Izabrala je pistače, a ja htjela klasičan, ali nisam htjela ništa kažem. Pa što si ne dao meni da bira? Pa zato što si ti ovdje, nisi iz Beograda. Ljudi, ja me u Sefori. Pogledajte šta je sve stiglo. Majko moja. Ovo mi je jedan od omiljenih brendova uvek i zauvek. Mislila sam da uzmem ovu novu kremu, ali imam i Lalu i Protini nenačete, tako da ipak neću, za sad. Pa, to ti je Fenty. Mama ne zna tačno šta hoće, ali ne podnosi da joj dugo ovo stoji na ruci, znate ljudi. Ona je sad šokirana što ja ovako šetam. Meni si slatka. Evo mi o Maxiju, šta da vam kažem, kraja nema. Ovo sam uzela, imamo i mene za sutra. Da mami napravim roze doručak. I ljudi, evo stižem kod Arija. Evo da vidite trenerku, možda se ovdje najbolje vidi, pošto mama nije uspravljena me snimi. Preumorna je i ona, boga mi i ja. Tako da, da nahranimo njegove mace i bežim kući. Lali, Lali, dođe ti bacim ovo za izlazak. Vidite vi ovo ludaju. Sutra se malo više igramo. Kakva ludača, slatka je jako, ljudi. Ona me podsjeća na moje mačke. Ćao, bebe. Dobro jutro, dragi ljudi. Skidam moj mami TikTok. Ona nema TikTok, kaže, ću imati mjesta za to. E, reko, imat ćeš. Ima Lidl Maxi aplikacije, šta nema? Prodošlicu poželite Biljani Moon na TikToku. Možda postaneš velika TikTokerka i evo imamo snimljeno da ja imam zasluge za to. Da li želiš obavijesti od TikToka? Da. Nemoj, šta će ti? Ne. Šta želiš vidjeti, ljudi moji, ja se ošte ne sjećam ovoga. Želiš da vidiš humor, zabavu, svakodnevnicu, ljepotu i stil? Da li želiš da vidiš životinje, dramu, talente, učenje, hranu, sport? Ono mi namješa šta ja... Pa ne znam jel hoćeš dramu da vidiš. Neću dramu. Drame mi dosta. A talenti, učenje, obitelj, automobili, umjetnosti, rukotvorine, to te zanima. Da. Uradi sama i životni trikovi, tjelovažba, djelovežba i zdravlje. Da. A poslije ti sve to radi, sad ne idemo. Prevuci prstom ka gore. A, to znamo. Oni ti kažu da prevlačiš prstom, ode moja baterija. Evo ti naš predsjednik. Prvi put.
nećemo da dozvolimo da te prati TikTok. Prvo ti je izašao naš predsednik. Eto, izvoli da vidiš. Imamo kako ti je bilo, brzo si, brzo odlaziš. Ja te pitala kako ti je bilo. Divno. I kad opet moje, dolaziš. Kod moje voljene čerkice. Da, i kad ćeš opet doći? Vrlo uskoro. Jel? A tamo kad za 35 sekundi ćete saznati kada. A jel? A nije, to je 23. Zato što je Donato Karizi rekao da će večeras da otkrije tajnu broja 23, ali da će ta tajna na njegovom Instagramu da traje samo 23 sekunde. Kao otkrovenje to. Ja razmišljam pa neku screenshotuje samo. Da. Ali ko zna šta je, možda nije za screenshot. Ti ćeš screenshotovati za mene. Ja valjda neću da zaspim. Naravno da mi je baterija prazna, naravno. Stigoh kod Darija i donesoh omiljene igračkice od Bali. Ove stvari Dario nema, pa znam da će nju da obraduju. Onda Dario, ljudi kad sređuje kuću, onda pronađe tampone negdje iza kreveta i ljudi u fazonu, odakle ovo. I ljudi dragi, evo mi bila u centru, opet nisam bila, ja mislim, više od mjeseci i po dana, možda i dva mjeseca. Pošto ja ne znam da li sam bila ove godine, strašno. Radimo neki tretman lica i jako se radujem, snimat ću i za TikTok. By the way, u pitanju je neki novi tretman lica. Bukvalno Mila mi ga je tako ishvalila da jedva čekam, evo Mile sa kafom, slobodno uđite Mila. Wow! Mila je smršala, kaže nije, ma ne nisi. Želimo da znamo tajnu vaše linije. Nema tajne, sve je javno. Ljudi, ja sam sve snimala za TikTok i Instagram. Vidjet ću da li mogu da ubacim ovdje u video šta smo radili, a sada radimo tretman lica. Svakako radili smo trening mišića lica i bilo je predobro. Bukvalno, ako ne uspijem da ubacim, stavit ću vam link da vidite kako je to izgledalo ispod videa. I ljudi dragi, evo me kod Darija, danas je subota, jedan grozan kišni dan. Znači, glava me boli, pitam se šta... I dragi ljudi, nedelja predveče u mom domu. Veliko spremanje za sljedeću nedelju, iskreno želila sam bukvalno srediti tako kuću. Da sutra ujutru kad se probudim sve blista i nisam na pola, samo ću vam reći, ali šta da radim, posle ću vam se ja usnimiti kad operem kosu, imam olaplak na glavi, samo da vam usnim šta sam to danas zanimljivo kupila. Dakle, pahuljice od pirinča, ne znam da li ste ovo probali, ja nisam nikada, probala sam ove pahuljice od sirove Helde od ovog brenda i odlične su, međutim ovo je nešto novo za mene. U suštini, kao kažu da neki desert možemo napraviti od toga, pretpostavljam nešto kao sutlijaš, pojma nemam, pravim pa vam javljam. Zatim, mislim nema ovdje puno zanimljivog, to i ovo je zanimljivo, sve ostalo je vrlo obično, ali ajde, ne znam da li je novo, ali me je privuklo, možda zato što mi se jedu slatkiše, ne jedem ih. Također sam uzela prvi put ove tablete iz DM-a. Uvijek uzimam neke, da li je finish čini mi se, tako da sam uzela ovo da probam, mnogi su ih hvalili. Indijski orah za moje mlijeko koje pravim. Moje omiljene čačkalice, tako random, a tako bitno u mom životu. Hrana za mačke, čisto, ovo je za ulične, a ovo je za moje, nekad da im ubacim tako nešto što bi se reklo malo masnije, ali u suštini ovo jedu tako s vremena na vreme što nije baš za sterilisane. Sunđer, jer mi je bio potreban sunđer. E da, uzela sam prvi put nešto od ovog brenda, to je četkicu sa zube. Svaki put sam koristila TP četkice i odlične su, ali sam bila u fazonu da jajte, probam nešto novo. Tako da uzeh ovu, svidjela bi se i kombinacija boja. Kese za smeće koje ja koristim i ovo je isto nešto novo, kao Strong and Safe u suštini. Mislim da je to ista stvar kao i ovo što koristim za prskanje, za čišćenje šanka. Ali moje mačke se jako penju na šank, posebno Tiba. I pomislila sam da je možda nije loše uzeti nešto ovog tipa, sad vidjet ću kako je, kako će se pokazati. Vreme je za kupku, san o ribam, sad jadete o ribam. Wow, ljudi, gledajte vi ovo. Ok, vrela je voda, Ines.
Baš je dobra boja. Pre nego što se cijela potopim, samo da vidite vi ove šljokice. Pogledajte vi ovo. Znači, skrimo uvijek izlazi iza noć veštica i ja ne znam, svaki put me oduševi, nije prošli put bila plava, bila je crna, ali i crna kupka je imala predivan miris i predivne šljokice. Sljedeći put stvarno, to jest ove godine, u septembru, oktobru imaju da kupim više, jer kao i u svemu i kod Laša postoje kupke koje mi se manje ili više sviđaju, ali te koje izađu za noć veštica. I Skrimo posebno, zapamtila sam ga, uvek bude predivan. Ovo je prelepo, miriše na neke, ja ne znam na što miriše, neko cveće, vanilu, predivno. I dragi ljudi, da odjavim konačno ovaj vlog, ja sam sada shvatila da ja ovaj vlog snimam praktično dve nedelje. S tim da nastavila sam da ga snimam kad sam vidjela da sam izgubila taj jedan folder gdje sam mnogo toga snimila. I prosto činilo mi se da je to bio glavni deo vloga koji je izgubljen. Tako da, ja uopšte ne znam koliko će ovo da traje. Šta se dešavalo, šta sam snimala. Unapred se radujem da vidim šta je uopšte u ovom vlogu. Nadam se svakako da će vas se svidjeti. Sutra počinjem odmah da snimam novi, mnogo smisleniji i sa boljom organizacijom. Također sutra snimam i favorite i potrošene proizvode, favoriti februara. Biće nekoliko zanimljivih proizvoda koje sam otkrila u ovom mjesecu. Tako da znate, to će sve da ide ovih dana. I to je to. Ljubim vas, osušila sam kosu. Jako sam se lepo isfenirala i sad mi je krivo što idem da spavam. Znači, da li ću jednom ujutro oprati kosu i imati sveže opranu kosu tokom dana, nego ja se isfeniram i legnem da spavam i naravno će volumen sutra da bude znatno manji. Ali sve u svemu nebitno. Odavde spavam, ljubim vas i vidimo se u sljedećem vlogu. Ćao!